Sedma po redu noć istraživača održana je u našem gradu, i to u Kulturnom centru. Noć posvećena popularizaciji nauke i mladih naučnika, veliki broj posetilaca i veliki broj eksperimenata. Fizika, hemija, robotika. Pitali smo male Zrenjanince šta ih je to posebno zainteresovalo. Da li si obišao sve ove štandove i šta ti se to najviše dopalo? Pa sve sam obišao i sve mi je super. Ali ima nešto što ti se možda posebno dopada? Pa možda hemija. Hemija? Pa ti, znači, možda hoćeš da budeš mali hemičar, a? Da. Najviše mi se dopali roboti i tamo za struju. Šima struje i mikroskop. Mikroskopi koji su bili. Zašto baš roboti i struje? Pa sviđa mi se struja zbog te reakcije kako ta struja protiče, a robot je samo zašto mi je zanimljivo kako on preko džojstika, a robot se pomera, a ništa mu ne radi. On prosto automatski ide. Najviše mi se dopada da sam bila kod škole, kod Nikole Tesle. Šta si tamo videla? Struju. Kako se proizvodi struja. U jednom velikoj džini i onda oni ubace neke kao kockice i to da napravi dim koji možeš da uhvatiš u čašu i onda možeš da izbaciš. Pa meni najviše se dopao onaj suvi led, pošto jednostavno ta pera izgleda kao voda, možeš da je kao uhvatiš. Roditeljima je, kako kažu, izuzetno važno da njihova deca imaju kvalitetno obrazovanje. Smatram da je jako važno i kvalitetno i dobro obrazovanje. Važno je da znamo ko nam uči decu i čemu. I smatram da je jako važno da ispunimo deci vreme raznim dešavanjima, da li je to sport, da li su to jezici, da li su to ovako neke manifestacije, da im pružimo što više izbora, da oni sami pronađu sebe i da se negde ispune. Zrenjaninske srednje škole i tehnički fakultet pokazali su šta znaju. Očigledno je da je ova varijanta nekog, onih, da kažemo, Mars rovera što imate po Marsu, odnosno robota koji se koriste u policiji za demontiranje mina. Samo je osnovno bila ideja da se pokaže da se u suštini sa komponentama koje se može kupiti u slobodni prodaj, konkretno ova ruka je najobičnija igračka, ovaj, da kažemo, osnova je tako reći naručena sa interneta, baš i sekcije robotike, gomile, releje i tako dalje, da može da se nešto od nule, u potpunosti od nule, napravi da to, da kažemo, funkcioniše. Plus toga imamo, kako se zove, nadgledanje robota putem kamere, uvuče se, da kažem, direktno stream koji je montiran na ruci, da kažem, i dobije se, da kažem, neki kompletan ugođaj, da u suštini vi, ne znam, od kuće, bilo gde, da kažem, u principu ideja je bila inicijalno Mars rover, ipak, da kažem, to treba da se vide, da se uhvate neke slike, pa onda je bilo varijant, ajde vidim da mogu da uradim nešto tako, i par, da kažem, meseci kasnije, očigledno rezultat stoji na stolu. Mi smo želeli da prikažemo deci kako mogu da naprave igračku, znači koja će u stvari biti neki robot, ali od materijala koje mogu da nađu i kući i mogu roditelji da im pomogu da naprave ili stare igračke da preprave i da to bude, na primjer, neka nova igračka ili neki robot tog tipa, i zato se tako naziva naš tema. Funkcioniše na principu hidraulike, napravljene od lesonita, međutim možda se napravi od kartona. Napravljen je, kažemo, od lesonita, funkcioniše na principu hidraulike, imamo špriceve koji su alat za to, takođe imamo infuzioni kabel i tako je, špriceve su napunjeni vodom tako da se robotska ruka samim tim i tako i pokreće. Evo, možete da pogledate na ovome. Kako si došla na ideju da konstruišeš upravo ovako nešto? Na ideju sam došla tako što sam videla snimak na YouTube-u, međutim, moj otac je stolar, tako da se godinama bavimo stolarijom i na mašini smo isekli, to jest isekla lesonit, tako sam ga sklopila, da bi bio malo jači, s obzirom da smo ovde ceo dan i da deca se igraju sa tim, a od kartona takođe može se napravi, da može se deca igraju kod kuće. Mešamo feeling 1 i feeling 2 i onda oni reakuju sa nekim šećerima, dok sa ovim što koristimo u kuhinji svaki dan ne reakuju. Šta dobijamo? Šta možemo videti u tim epruveticama, recimo? Sa šećerima ovima, bilo kojim, ovod se dobije kao druga boja, crvenkasta, a sa ovim što koristimo u kuhinji to ne reakuje ništa. A srebrno gledalo dobijamo tako što mešamo dolen sa bilo kojim šećerom i onda se dobije srebrno gledalo, a dok sa kruzom kad mešamo ne dobije se ništa.
Ništa. Dakle, zaključak je da sa šećerom koji koristimo svakodnevnoj upotrebi, šta god pomešamo, ne dobijemo ništa. Ništa se ne dobije. Ovo je međunarodni dan, obzirom da se Noć istraživača obeležava širom Evrope, poslednjeg petka u septembru. Bili smo svedoci genijalnih ogleda i ostvarenja. Nauka je tu da pripomogne. Poznavanje iste i umeće prezentera su presudni. Mlade nade nauke briljirale su u ovoj noći. Oni neće stati. Cilj im je da svoje znanje proširuju i upotpunjuju. Ne smemo zaboraviti da su neki od svetskih poznatih naučnika upravo iz Srbije. I ko zna, možda se buduća svetska imena upravo kriju među ovim genijalnim mladim ljudima.